Mi imamo izvesne sumnje da na prostoru Srema postoji koronavirus. Sutra će pokrajinski sekretar Gojković objaviti rezultate istraživanja, odnosno analiza na prostoru celog Srema. Mislim da je jako važno da u ovom trenutku poštujemo sve mere koje su propisane, tako da nalazimo se u određenoj udaljenosti, da imamo maske, da imamo svu neophodnu zaštitnu opremu i posle toga će biti sve okej. Okay. Ja se zahvaljujem i građanima Sremske Mitrovice i celog Srema što večeras nema nikog na ulicama. To je jedna važna stvar. Što više budemo disciplinovani, to će kraće trajati ovaj period u kojem moramo da se prilagodimo koronavirusu.